Dobio sam sliku tamo kod Guševica. Ima čarapa kakve hoćete. Prodaju se na... To će nam odgovoriti. Da, znači, obično, pa ja sam došao znači, na odgovore. Znači, ono što mi radimo je da stvarno kontrolišemo prodaju robe oko zelene pijace iz prostog razloga. Pričamo stalno, ali moramo, je taj prostor ograničen. On je takav kakav je. I naša inspekcija kontroliše prodaju. Ali ovo što vi kažete, video sam sliku, to su vjerojatno sugrađeni koji nekad u popodnevnim i večernjim satima vrše prodaju, tako da mi ćemo uraditi par kontrole. Ma ja razumem te ljude, njima je to hleb. Ja razumem, ali pazite, ali eno buvljak tamo. Pa jeste, imaju mesta, ali verovatno, njihova logika je to je frekventno mesto, pa dajte tu bolje par sati da dobro, se usne. Kako... Ali to ruži sliku, ja kako se ne slažem ne? Sa tim. Subota ne može se proći. Bilo ko da prođe i kad vidi to već, to je roba koju tu nije. Čak i naši mnogo poštovani seljaci iz, koji donose tamo. I oni prodaju sve živo na ko nema ove tezke. Pa gledajte, ono što mi radimo, pripremamo dokumentaciju za rekonstrukciju pijace da povećamo broj tezgi. Da. I tako da u sezoni, da tako kažem, jeste, javlja se problem sa prodavcima, ali pričamo pijac je za poljoprivredne proizvode, a okolo pijace stvarno nije mesto tim. Vi ste na takav način oštetili ljude koji plaćaju svoje tezge i prodajne prostore na, ajde da ne kažem buvljoj pijaci, nego na robnoj pijaci. I da li ste neku socijalnu pijacu tamo? Pa gledajte, to nije socijalna pijaca, ali oni gledajte... tako kažu. Pa dobro, oni tako kažu, ali imamo pritisak većih broja naših sugrađana koji imaju određene probleme i ovo je neko prelazno rješenje. Ja se slažem da nije sjajno, ali tako i kako. Socijalna politika.